Danas je ekonomska škola domaćin učenika gimnazije iz Pirota. Ideja saradnje dveju škola je proistekla iz po preporuci Ministarstva prosvete, koje je septembra meseca prošle godine predložilo da u nastavi biologije u gimnazijama uradimo po jedan čas na temu zdravlja. I učenici četvrte godine gimnazije, smer učenici sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, oni su odabrali temu zdrava hrana, odnosno akcenat je bačen na voće i vitamine, nutritivnu vrednost vitamina, minerala i tako dalje. A onda smo došli na ideju da to predavanje pretvorimo u jednu lepu radionicu gde će učenici ekonomske škole smera kulinarski tehničar da pripremaju voćne salate, naravno po standardima, nutritivnoj vrednosti, bojama, kako to već ide, i da zajedno realizuju taj čas. Učenici gimnazije iz Pirota su pripremili prezentaciju sa tom temom, a učenici ekonomske škole voćne salate, voćne napitke i tako dalje. I poslužit će učenici ekonomske škole smera ugostiteljski tehničar, tako da su sazna svi zajedno u kabinetu za praktičnu nastavu ekonomske škole, druže se, razgovaraju, razmenjuju mišljenja, ideje, eto tako je to isplanirano. Ranije nismo mogli zbog epidemiološke situacije, ali evo sada su se stekli uslovi i mislim da će to biti jedan lep čas biologije i neobičan čas biologije.